Posle dvogodišnje pauze, kada se održavao virtualno, ove godine uživo u hali Čair 13. sajam automobila. Jelena, dobro jutro još jednom. Šta će posetioci moći da vide na sajmu? Dobro jutro, Bojana, dobro jutro još jednom iz Niša. Evo nas ovde ispred hale Čair koja će oko 10, odnosno ne oko, nego u 10 časova danas ponovo biti otvorena za posetioce, za sve one koji žele da posete sajam automobila. On je inače otvoren juče u 11 sati. Govorimo o najposećenijoj turističko-privrednoj manifestaciji u Nišu koja je dakle prethodnih godina pre ove dvogodišnje pauze okupljala oko 30.000 ljudi. Kako će biti sada, vidjet ćemo, a šta će posetioci moći da vide, pitamo direktora sajma Olivera Paunovića. Dobro jutro, hvala što govorite za jutarnji program RTS-a. Dakle, ajmo ovako, vaša prva preporuka za sve posetioce. Prva preporuka je da dođu na sajam automobila u Nišu. Nakon 2 godine sajam je opet u našem gradu. Eto, uspeli smo da nakon koronavirusa napravimo ovu manifestaciju opet i eto, ove godine na sajmu imamo preko 40% električnih vozila, što znači da to ide ka nekoj budućnosti i država Srbija daje pomoć na kupovini električnog vozila, tako da su uglavnom izlagači gledali da na ovom sajmu bude to kao prva stvar. Ono što je takođe bitno, na ovom sajmu imamo neke nove izlagače, imamo 15 brendova, prvi put na sajmu je Honda, Opel, Vespa, što je fenomenalno. Vratio nam se Mercedes nakon nekoliko godina, što znači da ovaj sajam ima interesovanje i svake godine beleži sve više i više posetilaca. Ja se stvarno radujem zbog toga i veoma sam ponosan i srećan što eto, imamo prilike da opet u našem gradu, pored Beograda, imamo još jedan veliki sajam i stali smo na mapi tih sajamskih svetskih gradova da ljudi mogu da vide da i u našoj zemlji Srbiji ima ovakvih lepih manifestacija. Šta nas najviše zanima? Ljude koji dođu na sajam. I dokle ide to zanimanje? Je li samo na nivou zanimanja ili se to ode korak dalje po neka kupovina? Šta se najviše kupuje? Od prvog sajma automobila pa sve do današnjeg sajma, znači juče kada je sajam otvoren, odmah nakon 10 minuta prodata je Škoda. Jednostavno svakim danom... Je li ona spadala u skuplje vozila, kako se tu... Znamo da se ponekad na tim sajmovima zaista prvo prodaju najskuplje vozila. Da, to je bila neka naša interna šala da uvek prva vozila idu prema Vranju i prema Leskovcu, ali uglavnom nije Škoda bila najskuplje vozilo. Najskuplje vozilo je Mercedes oko 136.000 eura, ali juče se dosta prodavalo vozila, bilo je velikih interesovanja. Trenutno zbog ove situacije nema vozila na lageru, ali niški dileri su uspeli na neki način da obezbede vozila i da ova vozila koja su u hali Čair mogu da budu odmah isporučena. Tako da se prodaju ta električna vozila? Ja se izvinjavam što prekidam. Kako da ne? Električna vozila se takođe prodaju, pogotovo je u državi Srbiji napravljena mogućnost da se električna vozila pune za sada potpuno besplatno. Na nekoliko lokacija, znači svuda od Beograda do Niša prema Vojvodini i ta vozila su super i za dostavu, mnogo su jeftinija. Evo samo ispred same hale Čair imamo i 2 Tesla vozila, što je fenomenalno. To je jedno taksi udruženje iz Niša koje je uzelo Tesla vozila i to je dosta jeftinije, naravno, u vožnji da bi mogli da budu bolji što se tiče njihovog posla. Hvala vam najlepše na gostovanju u jutarnjem programu. Dakle, eto, pretpostavljam sasvim dovoljno informacija za sve ljubitelje automobila da dođu. Sajam je otvoren do nedelje, odnosno do sutra u 20 sati. Bojana, toliko za ovo jutro iz Niša. Veliki pozdrav. Hvala, Jelena, i tebi i tvom gostu. Čuli smo koleginicu Jelenu Piljević.